Ja mislim da ne treba imati poređenje što se tiče troškova, jer Hrvatska je već u Evropskoj uniji, oni kod njih inače život jako skup i oni jednostavno prate neke cene koje tamo vladaju generalno u Evropi. Ja mislim da to kod nas neće biti slučaj. To je jedna stvar. Druga stvar, drago mi je da sam upravo ja taj koji sam povukao nogu kada je u pitanju digitalizacija radija, jer sam još na onim, kada sam otvarao one prve, dobro se sjećam, mislim da je to bile jesenje zasedanje Raba Srbije, ja sam pomenuo digitalizaciju kao nešto što nas očekuje. Pa smo na drugom malo više pričali o tome, pa smo na trećem baš onako dosta zaorali, da bismo sada, jel da, došli u tu situaciju u kojoj jesmo, da je digitalizacija nešto što je neminovnost, jer ne smemo zaostajati za Evropom, za tehnologijom koja vlada u Evropi, s jedne strane, a s druge strane, ono što donosi digitalizacija, to je sigurno kvalitet. A kvalitet svako hoće da ima. Uostalom, da li mislite da danas neko koji ima, recimo, kablovsku televiziju, bi se vratio na ono da vrti na krovu ponovo antenu i neće kablovski? Pa neće. Zašto? Zbog toga što je kablovski sistem je taj koji je dužan da vam na jedan kvalitetan način dovede signal do kuće. E, tako će i sa digitalizacijom radija biti. To će biti kvalitetan ton, kvalitetna, da tako kažemo, produkcija, kvalitetan, naročito, naravno, na moje ogromno oduševljenje kada je u pitanju muzički sadržaj, to će biti zaista fantastično. Jeste da će na veći trošak će u stvari imati kupci automobila, jer će imati u kolima već ugrađen digitalni radio, koji naravno da ima neku cenu, pa će malo to biti više. Ja tu vidim možda taj neki veliki trošak. A što se tiče samih radiostanica koji trebaju da se digitalizuju, oni će imati ne pomoć Ministarstva kulture i informisanja, već imati pomoć države u subvencijama kako je najavljeno iz Ministarstva za telekomunikacije. To znači da će država aktivno učestvovati u toj digitalizaciji i baš kao što je učestvovalo u digitalizaciji i televizije. Mislim da je dobra okolnost što radio nije oročen kao što je to bilo sa televizijom, kao kada je postavljen dan D, od tada više nema analognog signala, idemo na digitalni signal, i kod radija će to malo, da tako kažemo, biti sa malo više, da tako kažemo, popusljivosti. Mislim da će se ići po regionima, da će se lagano region po region digitalizovati. Regioni su određeni baš digitalizacijom televizije, prema tome nikakva to neće biti presija, nikako to neće moranje biti. I još nešto što je vrlo važno, to ne znači da će se analogni signal, kada je u pitanju radio, odmah ugasiti. On će se ugasiti posle 10 godina, 15 ili tako, znači neće se gasiti taj analogni signal i u tom nekom smislu mislim da niko neće imati štete, već ćemo svi imati koristi.